Vidiš, nije filozofija naći letnji parfem koji traje. Odeš u parfimeriju, prodavačica ti ponudi Versace, Dylan Blue, ti si maltene završio posao. Međutim, šta je tu problem? Svako će to da uradi. Ćao parfemski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Danas pričamo o najjačim letnjim parfemima koji su unikatni, do 100 evra, gde ćeš bolje. Doduše, ovo nije top lista, ako hoćeš da vidiš top listu, obavezno klikni dugme subscribe, zato što za nekih desetak dana izbacujem top listu najboljih parfema za leto 2022. godine. Top lista ovog leta ima da bude najbolje, ima da mirišeš čoveče kao niko u gradu. Neki od tih parfema se nalaze i u ovom videu, tako da bit će malo spoilera, ali neću da vam kažem koji. Pre nego što odlučiš šta da kupiš, šta da ne kupiš, ljubim te. Pusti ga da odmori do jeseni, pusti ga da živi malo. Znači, ovaj parfem bukvalno nosi svaku gradu, u teretani, na polju, gde god, u kafiću, bar jedan lik nosi ovaj parfem. Znači, pustite ga, ne miriše dobro. Ljudi, ovo ne radi lepo leti. Znači, evo, da odgovorim i na pitanje koje je to najbolji Armaf Club de Nuit koji možete da kupite, EDP, odnosno parfemska voda, EAU de Parfum se piše ako čitaš po buku, pustite ga, odličan je, fantastičan je za proleće i jesen, nemoj da nosiš ovo leti. Ako ste mislili da je ovaj parfem ispuran, vi definitivno ne živite u istoj Srbiji u kojoj ja živim, znači svako nosi Armafa, Dior, tek po neko, i osjetio sam ga par puta na nekoliko momaka u prolazu i tako da je, čak mislim da jedan komšija fura ovo, prate, strave, dobro miriše, ne mogu ništa da mu nađem kao zamerku, miriše biberasto i citrusno, oštro, muževno, strava. Inače, najbolji Dior Sauvage za leto, ipak ga ostavljamo za neku drugu priliku. I naravno, da li treba da spominjem, Versace, Dylan Blue, kao bukvalno best buy. Svako ga ima, ali opet mi ovde na kanalu Ode Viktor težimo da mirišemo bolje od ljudi koji nosili parfem. Sad ću da vam pokažem koji su to parfemi. Broj 1, parfem koji mi doneo ubedljivo najviše komplimenata ovog leta, totalno neočekivano, obožavaju ga ljudi leti, i ako mene pitate, jedan od najboljih prolećnih, ali definitivno jedan od najboljih letnjih parfema, neću da ga stavljam na top listu iz prostog razloga, zato što ima brat bratu preko 30 godina, sad će još malo 35 godina, koliko je na tržištu Dior Fahrenheit Eau de Toilette. Ljudi, ako ste parfemski početnici, ja mogu da razumijem, ima da vam se smuči ovaj parfem. Meni je mirisao na smrdi bube, kad sam ga prvi put pomirisao. Zapravo prve dve godine mi je mirisao na smrdi bube, onda sam istrenirao nos i onda sam skontao, da brate, ovo miriše na aftershave sa benzinom. To je tako dobro. I sad ako neko pomisli kao to se ne dopada devojkama, nemate pojma. Moja preporuka vam je, ako nemate u gradu gde da kupite ili da probate, uđite u našu Facebook grupu Parfemska zajednica, ovde Viktor imat ćete link na ekranu i pitajte da vam neko od članova sipa manju količinu ovog parfema. Oduševit ćete se, ostavite ga da trenirate malo nos. Ako možete da nosite ovaj parfem, nagradit će vas komplimentima. Mirisat ćete kao moderni James Dean 21. veka na Harleyu koji dolazi. Ribe samo padaju za njim. Probajte, nemojte da mi verujete na reč. Dakle, Dior Fahrenheit, Eau de Toilette i naravno traje 12 sati. Kao što sam rekao, Dior Sauvage je dobar, ali nešto što miriše kao Dior Sauvage, ali je niš parfem, i moram da vam kažem, prelazi 100 evra, prelazi 120, znači 120 evra je, mnogo mala količina. Opet preporučujem da ga probate isto kao i Dior Fahrenheit, znači putem dekanta u parfemskoj zajednici Ode Viktor Facebook grupi. Video sam da dosta članova ima i parfem, tako da neće biti drama. I u pitanju jeste Nasomato Para Onda, pogledajte čep ovog parfema, je pluta, bukvalno. Sad, ono što je zanimljivo za ovaj parfem jeste to da miriše kao Sauvage, u smislu glavna nota mu je Ambroxan, kao i u Dior Sauvage. Ko zna šta je Ambroxan, to je u principu ta nota koja je odgovorna za to da ja uvijek je padio na Sauvage. Znači, imate istu glavnu notu u ovom parfemu, samo što umjesto bibera koji imate u Sauvage, u ovom ovde parfemu, ovde imate viski. Sauvage, viski edition, ne mogu više da preporučim. Traje ceo dan. Jedan od najboljih letnjih parfema, opet kažem, jeste preko 100 evra, malo varam. Međutim, oni koji su probali, neka napišu u komentaru šta misle o ovom parfemu. Ja sam apsolutno oduševljen, nosim ga ovog leta i mogu samo da vam toplo preporučim da i vi nosite i da probate. Znači, Nasomato, čekaj malo da ga, evo ga, Nasomato Para Onda, Dior Sauvage iz Kadarlije, koji je roknuo par viskija i... I sada, dame i gospodo, ako ste ostali do ovog trenutka u ovom videu, ja ću vas nagraditi najboljim, najtrajnijim, ma
mojim omiljenim parfemom za leto. Ubedljivo. Ovaj parfem nisam dobio leti. Dobio sam ga kad je bila zima, čini mi se ili jesen. Nisam i oduševljen. Kada sam počeo da ga nosim leti. Znači, unikatan. Niko ne miriše isto. Traje preko 12 sati. Može se probati u svakoj parfimeriji koja ima Yves Saint Laurent parfeme, a to je bukvalno maltene svaka. Kupite ga dok ga ima. Ja se plašim da će da ga ukinu zato što predobar je. Evo, znači, počinju da ukidaju sve najbolje parfeme. Na našu sreću izašao je skoro, tako da ga neće skoro ukinuti, ali pričat ćemo još o ovom parfemu. Sada je samo najava za priču koja sledi ovog leta. Definitivno najbolji, najunikatniji, najdopadljiviji parfem. Svi hvala ovaj parfem. Yves Saint Laurent Y Le Parfum. Redak moment da parfem oslikava karakter mirisa. Mislim, okej, ovo bi bio dobar parfem i da se nalazi u nekoj drugoj bočici, ali all black, odnosno skroz crno, savršeno se uklapa uz ovaj parfem. Kako bih vam opisao? Yves Saint Laurent Y linija, odnosno linija koji pripada ovaj parfem, cela miriše na kupke za muškarce, standardno. Šta ovaj parfem razlikuje od svih njih? Osim trajnosti, zreliji je. Zamislite ako ste probali Dior Sauvage Parfum. Znači, to je ubedljivo najzreliji sauvage. Sauvage koji može da lupa čvrge i ode parfum verziji i ode toalet, znači verzijama pre njega. Svima može da lupa čvrge. Zreo je, neukroćen, i malo su pustili slobodu da ne mora da bude toliko dopadljiv, u smislu da ne mora da ima sve sigurne note, dodali su notu tamjana recimo. Ovaj ovde parfem takođe ima glavnu notu tamjana i sad zamisli kupka za tuširanje sa tamjanom, to može samo dobro da miriše. Ne mogu da zaboravim situaciju kada sam nosio ovaj parfem i zagrlio jednu devojku, pritom stavio sam ga na grudi, znači preko košulje ili majice, šta je već bilo, oko 11-12 sati i dobio sam poruku u 8 uveče da njena majica i dalje intenzivno miriše i da je cela kuća miriše na ovaj parfem. Da li treba da pričamo još nešto o ovom parfemu? Znači, zrela kupka za tuširanje koja traje, svi je vole, preslika se na osobu koju zagrliš, moj apsolutni favorit. Znači, imam, opet, ljudi, znate koliko parfema imam u kolekciji. Najčešće posežem za ovim parfemom i parfem koji mogu samo toplo da vam preporučim da probate. Opet, ne znam da li ga neko ima u našoj Facebook grupi, ako ima, probajte dekantom, ako ne idete do parfimerije. I to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se dopao, obavezno lupite like dugme. Uskoro ide top lista za leto, mi se gledamo uskoro. Ja sam Viktor, ćao. Ljubim te. Pusti ga da odmori ovog leta. Znači, svi koji imate Arm of Club, The New Intense Man, pustite ga da iskulira ovog leta. On je bukvalno najnošeniji parfem ikad u Srbiji. Svaki dan ga osetim.